Goran Mladenović rođen je 23.4.1988. godine. Po zanimanju je mašinski tehničar. Interesuje se za košarku, muziku i druženje. Voli muziku Tošeta Proeskog. Ok, Gorane, reci nam zbog čega si se prijavio za ovaj show. Zato što mi se jako svidelo, znači pre svega prijavio sam se da bi pobedio normalno. Ok, reci nam nešto o sebi. Ja sam Goran Mladenović, imam 21 godinu, volim da pevam, to mi je životna želja da postanem nešto u muzici, da me ljudi znaju. Nas interesuje, koja je po tebi najveća pop zvezda u Srbiji danas i zašto? Pa Zdravko Čolić. Zašto? Pa zato što je čovek koji stvarno rastvara, kako da kažem, ima glas koji ne može, znači koji može retko ko da skine ili da otpeva kao on. Koje te sporedne stvari, pored profesionalnog pevanja, najviše privlače kod statusa pop zvezde? Pa stil, znači njegov stil oblačenja, ponašanje njegovo na kad peva, dosta imidž stvari. Imidž celokupno. Koliko je procentualno za dobrog pevača neophodan talent, a koliko vežba, odnosno školovanje glasa? Šta ti misliš? Ja mislim da je talent 20%, a ostalo je samo vežba. Jel ti vežbaš svoj vokal? Na koji način? Pa pustim neku zahtevnu pesmu i pokušam da je izvučem. Dođe do, da promuknem, a kasnije sve to bolje i bolje i na kraju to dođe na svoje. Ako bi zamislio svoj idealni nastup, kako bi to izgledalo? Hajde opiši nam malo maštamo sada. Pa, na primer, to bi bila arena, znači puna arena, a pevali bi Čija si od Tošeta Proeskog, na primer. Ili ako bi imao svoju pesmu, onda svoju pesmu, naravno. Koje vrste muzike ti najviše voliš? Pa pop. To obožavam. Reci nam, što nikada ne bi mogao da pevaš? Pa, mogao bi sve da pevam, ali kada bi tako nešto, mislim da metal ne bi definitivno mogao. Šta je po tebi merilo uspeha jednog pevača? Pa, da bi neko došao do uspeha, treba da se potrudi. Znači, treba vežba, rad, ništa više. Pokušaj gledalce da navedaš da glasaju baš za tebe. Pa glasajte za mene zato što sam dobar. Ne znam šta da kažem, stvarno. Ostani da ti kažem nešto još, ostani, ovaj dan je bio loš. Ostani da ne budem više sam, jer je tuga sve što znam. Pričaj mi, makar bajke bile to, pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Ti si jedina od svih koja dođe kada treba. Ti si sunce moga neba, tebi mogu reći sve. Ti si jedina od svih koja tajne moje čuva. Ti si moja ljubav prva, sa mnom pođeš bilo gde. Ostani, nisi ista, ali znaš. Ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Pričaj mi, makar bajke bile to. Pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Ti si jedina od svih koja
koja dođe kada treba. Ti si sunce moga neba, tebi mogu reći sve. Ti si jedina od svih koja tajne moje čuva. Ti si moja ljubav prva, sa mnom pođeš bilo gde. Ostani, nisi ista, ali znaš. Ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas.